Ćao drugari i dobrodošli na još jednu epizodu u kojoj otvaramo Playtime kartice. Naša potraga za svih 144 kartica Playtime-a za sezonu 2024 je uveliko u toku i danas ćemo, kao što vidite ovde, otvoriti još 50 kesica u nadi da ćemo uspjeti da popunimo dodatno naš album. Ali isto tako, pored ovih 50 kesica, danas imate šansu i vi da osvojite 10 kesica Playtime-a koju ću poslati na vašu kućnu adresu. Sve što treba da uradite jeste da lupite like, ostavite subscribe i da u komentaru napišete Playtime. Znači, napišite Playtime u vašem komentaru, ostavite to i ulazite u giveaway. Pobednika ću da izvučem, u narednom klipu ćemo saopštiti ko je pobednik. Ono koga budem izvukao, naravno, treba ćete mi ostavi svoju adresu za slanje ovih 10 kesica. Tako da, ljudi, srećno i nadam se da ćete da dobijete, makar neko od vas će sigurno dobiti, samo se nadam da ćete dobiti. I da, još jedna stvar, samo iz Srbije. Znači, samo ukoliko ste iz Srbije, ako ste iz drugih zemalja, bivše Jugoslavije, nažalost, poštarina je previše skupa za ovih 10 kesica. Tako da ovo ostavljamo sa strane, tako da ako želite učestvujete, kucite Playtime, a mi, ajde da vidimo kako napreduje naš album za danas, odnosno kako napreduje odnosno na prošlo otvaranje. I ovdje sad već možemo da vidimo, boga mi, Srbija možda ne na prvoj strani, ali već deluje solidno popunjena. Tu je Tadić, tu je Vlahović, tu je Luka Jović. Sa druge strane, da vidimo što imamo ovdje, imamo još reprezentativaca Srbije, Mladenovića, Ilića, Joveljića, Radonjića, tu su i Francuzi sasvim lepo popunjeni, kao što vidite tu je i Mbappé, tako da Francuzi solidno popunjeni. Onda imamo Engleze koji nisu baš najbolji, ova strana realno nije toliko popunjena, ali nema veze, taman danas da popunimo i taj deo ukoliko budemo nešto lepo izvukli. Tu su Nemci, od Portugalaca, tu je Cristiano, tu je Leao, tu je Ruben Dias. Portugalci prošli dalje, otišli u četvrtfinale, čoveče, tako da to je bila jako zanimljiva utakmica. Slovenci za malo da prođu. Onda imamo ovde Italijani koji nisu imali toliko sreće i naravno sad imamo ove manje reprezentacije. Kao što vidite, na primjer, Austrijanci skroz popunjeni. Znači tu su Arnautović, Sabicer i njihov selektor, tako da to je popunjeno i s ove strane takođe solidno popunjeno, ali ima tu još tu ima prostora za nove kartice koje ćemo da izvučemo danas, ja se nadam. Ono čemu se ja nadam jeste selektor Stojković, a ostalo ćemo da vidimo kako će da bude. Tako da bez mnogo preterivanja, ajde da krenemo sa današnjim otvaranjem. Vidimo šta će biti prva kartica koju ćemo da dobijemo. Da vidimo šta je prvo što imamo. Reprezentacija Srbije, da li je možda Pixi? Da li je možda Pixi? Ne, ipak je Veljković. Ok, Veljković ostavljamo sa strane. Prva kartica reprezentativac Srbije, to je dobar znak. Da vidimo ko je sledeći. Sledeći je Harry Maguire, koji nije igrao u Evropskoj, ja mislim, ali koji je tu na kartici. Harry Maguire uvek tražena kartica. Ajmo dalje. Španija. Ko je ovo? Ok, Gavija smo dobili, fantastično. Dobili smo Gavija. Za sada dobar početak, iskreno. Za sada prve 3 kesice veoma dobre. Da imamo Nemci. Ko je ovo? Opa, Florian Wirtz. Takođe, veoma dobro. Veoma dobro. Da vidimo kako će biti. Ko će biti prvi duplikat, to je pravo pitanje. To je pitanje $1 milion. Engleska, da li je Harry Maguire prvi duplikat? Da vidimo. Nažalost, jeste. Dobili smo prvog Engleza duplog, ali nema veze, nismo ga dobijali ranije, tako da to je ono što se kaže ok. Da imamo Holandija, koji je Holandžanin u pitanju. Reinders, ok, Reinders može. Sjajno, njega nismo imali, ja mislim. Idemo dalje. Portugal, koga dobijemo iz Portugala. Ok, Dalota takođe mislim da nismo dobijali. Tako da smo za sada veoma dobri. Za sada solidna količina svežih igrača. Andrew Robertson iz Škotske, kao zlatna kapitanska, jako lepo. Dalje šta nas čeka ovde, reprezentativac Srbije, ne, jeste, ne, nije, ovo je Slovačka, Lobotka iz Slovačke, jako lepa kartica. Sada malo otvaram drugačije, neki put se vide igrači, kao što vidite sad nego Gavi ponovo smo Gavija dobili, cool. Mislim, treba ovako da ih otvaram sa ovime, da može da bude neizvesnije, da imamo ko je ovde iz Portugala, Diogo Dalot ponovo, Diogo, ponovo on. Holandija još jednom. Da li je ponovo isti igrač? Reinders ponovo, tako je. Ajmo da vidimo dalje šta dobijemo iz sledeće kesice. Srbija, da vidimo koji je reprezentativac Srbije. Ovaj put Miloš Veljković, mislim da je on bio malo pre, tako da, dupli Veljković. Tako da krenuli su duplikati. Ko je ovde? Još jedan Harry Maguire. Okej. Ali nadam se će dobiti i još nešto novo. Španija, da li je Gavi? Da li je Gavi? Naravno da jeste i Gavija takođe. Upala nam je sada ta serija, znači Maguire, Gavi, evo ga, Wirtz ponovo. Tu se sada dupliramo, vrtimo se sad tu malo u krug.
ali nadam se da ćemo uspjeti da dobijemo još nešto. Još jedan Maguire, ili moguće? 5. Maguire, bukvalno. Ok, ovo nije baš ono čemu sam se nadao. Da imamo da li još jedan Virc u pitanju, ja se nadam da nije. O, Joshua Kimmich. Ok, Kimmich. Odnosno Kimić. Ajmo dalje. Da imamo dalje. Engleska. Ok, nije Harry Maguire, Alexander Arnold. Ok, dobili smo još jednog Engleza kojeg nismo imali. Što je za nas sjajno. Da vidimo šta je ovde. Frankie de Jong, njega nismo imali, a meni je pala jedna kesica koju ću sada da nađem i nju ćemo da otvorimo. Da vidimo šta je ovde što nam je palo, šta je to telo da pobegne. Portugalac, da vidimo koji je Portugalac u pitanju. Cancelo, fantastično, njega nismo imali. Fantastično, ozbiljno dobro. Idemo dalje. Češka, koliko smo dobili Češke? Ovaj put Tomaš Suček, odnosno Soček, kapitenska, nismo ga imali, tako da je to za nas jako dobar pogodak. Sljedeća, Španija ponovo, da li je Gavi još jedan? Ne, ovaj put je Lamine Yamal, čudo španske reprezentacije, 16 godina, a tako dobar igrač, zaista veliki potencijal je kod ovog momka, samo da ga ne uhvate neke povrede, to ono što je najvažnije. Engleska, Alexander Arnold ponovo. Nemo šta je sljedeće što imamo mi ovde. Ok, Slovenija. Šta smo dobili Slovenije? Slovenija, Benjamin Šeško, njega već imamo. Ali lepo je vidjeti ga ponovo. Nemo što dobimo sljedeće. Španija, koji je sada Španac. Opa, opet Lamine Yamal. Wunderkid, što bi se reklo, bukvalno Wunderkid. 16 godina nakon da igraš fudbal, stvarno svaka mu čast. Da vidimo. Portugal, ko je sad iz Portugala? Joao Cancelo, još jedan. Ovo nam je dupli. Holandija, šta kaže Holandija, koga dobijemo sada? Frankie de Jong ponovo. Manje selektora, vidite na primjer sada selektore, mislim da nijednog selektora nisu dobili, ali možda ga dobijemo sad. Da vidimo, reprezentacija Srbije, ovaj put Strahinja Pavlović, prelepa kartica Strahinja Pavlovića koji je zaista odigrao jedno jako dobro prvenstvo, odlične utakmice pružio. I sad ovdje imamo Joshua Kimića još jednog. Da vidimo šta je sljedeće što dobijemo ovdje. Opa, ova se kesica baš ne da. Baš neće ova. Englez. Koji je Englez u pitanju? U pitanju je Alexander Arnold ponovo po ko zna koji put. Oni Harry Maguire baš žele da ispade iz ovih kesica. Da vidimo, ovdje nam se opet zaglavila. Holandija je u pitanju. De Jong ponovo. Ok, ponovo još jedan De Jong. Vrte nam se 3 kartice, ali nema veze. Portugal. Joao Cancelo ponovo. Ovo je sad već počinje da buši veoma lepo. Da vidimo šta smo ovdje dobili. Ponovo Tomas Soček. Suček. Kuček. Da vidimo da je Lamine Yamal još jedan. Naravno da jeste. Već ih znam na pamet. Već znam na pamet šablon kartice koji trenutno dobijemo. Da vidimo Engleska. Opet Alexander Arnold. Ajmo nešto novo. Ajmo neki Italijan. Može neki Italijan. Neka Italija nešto. Nemačka. Slovenija. Šeško ponovo. Ponovo Šeško. Ajde nešto da nas malo baci na neku drugu stranu. Da se ne vrtimo trenutno u 3 kartice. Da li opet Lamine Yamal? Naravno da jeste. Da se ne vrtimo stalno u 3 iste kartice. Ajde daj nešto da promeni malo. Promeni. Sad nemoj da Joao Cancelo ponovo. Iste 4, jel moguće? Ovo je pakao. Znači koliko je ovaj playtime dobar, toliko možda bude bušenje. Da vidimo. Frankie de Jong ponovo. Čoveče, daj mi nešto. Evo ispadim još jedna sličica, to je znak. Još jedna kartica, ovo kesica ispala, da vidimo šta ćemo dobijemo. Da vidimo šta dobijamo mi ovde. Šta me ovde čeka? Srbija, molim te, Strahinja Pavlović, pa znao sam. Pa gde je Pixi, bre? Daj mi Pixija. Nemačka, ok, ovo može biti Kimić ponovo, verovatno Kimić. Tako je, Joshua Kimić. Znači, naletali smo na šablon gde dobijemo 4 iste kartice iznova. Mislim smo da dobili nešto drugo, da vidimo šta je ovde. Ok, Unai Simon, dobili smo golmana Španije, ovaj put nije Lamine Yamal, ali da vidimo šta dobijamo posle njega. Da li je Portugalac drugi? Opa, Joao Felix, može, odlično, evo ga nešto novo. Felix, njega nismo imali, ja mislim, fantastično. Ajmo dalje. Holandija, odlično, Verbruggen iz Holandije, golman Holandije. Ovo je već nešto, jeste videli ovo? Pa evo ga Mitrović. Aleksandar Mitrović je tu takođe, došao je, izleteo je. Sjajno, fantastično, dobili smo i Mitru gola. Samo bez gola, samo Mitar smo dobili.
na ovom evropskom bio samo Mitar bez gola. I Fulkrug takođe, evo, krenule su. Foto finish, pred kraj dobijamo jako dobre kartice koje nismo imali. Da vidimo dalje. Englez, koji je sad ovdje Englez, može biti, da imamo šta smo ovdje dobili. Bukayo Saka. Nažalost imamo ga, ali fantastično vidjeti ga ponovo. Poslednje 2 kesice, ljudi, lupite like, ostavite subscribe, nemojte zaboravite, napišite playtime u komentarima da učestvujete u giveawayu 10 kesica. Još jedan Verbruggen. A sad ćemo da vidimo predposlednja kesica, šta se dešava sa njom, šta dobijamo još jednog Portugalca. Hop! Joao Felix još jednom. I za kraj, poslednja kesica za danas. Da vidimo šta nas čeka u njoj. Rumun! Rumun, za kraj ovo nismo dobili ne Rumuna. Da vidimo. 3, 2, 1, hopa! Stanciu, kapiten Rumunije, za kraj, kartice koju nemamo. Na njemu ćemo da završimo društvo. Solidno otvaranje. Krenulo je malo da nas buši pri kraju. Malo nas je vrtilo krug sa 4 isti igrača, međutim, posle toga se ponovo otvorilo i dobili smo dosta dobrih kartica ovde. Tako da to je to od mene za danas. Nemojte zaboraviti na giveaway, drugari. Pobednika biramo u sledećoj epizodi, a mi se ponovo vidimo u narednom klipu. Pozdrav!